Trenutno imam 60 korisnika, to je 30 korisnika u gradu, 30 u selima i 10 gerontodomaćice su upućene na njih, znači, odnosno obrnuto. Znači, jedna gerontodomaćica ima 6 korisnika, koga posećuje bilo 2 puta po 3 sata nedeljno ili obrnuto 3 sata, 3 puta po 2 sata nedeljno, u zavisnosti kako korisniku više odgovara. To je dogovorno, pre početka usluge se to dogovara, tako da mi imamo tačan raspored gde je kada koja gerontodomaćica. I to za sada funkcioniše po toj jednoj ustaljenoj šemi, mogu da kažem sasvim solidno. Imamo dosta zahteva za uslugu pomoći u kući, naravno ograničeni smo ovim brojem, finansijski smo tako ograničeni, ali se nadam da će u nekoj budućnosti biti možda i povećan broj. Jer ima dosta ljudi se javlja, dosta starih ljudi želi ovu uslugu, nadam se da će biti proširena u nekom, da kažem, narednom periodu.